Iako je na takmičenju u kuvanju gulaša Krčkanje prvo mesto pripalo u ekipi restorana Koštana, drugom Limpeka, a treće Krčkalicama, na rasadniku Brest u Staroj Pazovi je u stvari pobedila humanost. Udruženje građana Svi zajedno prihod od oko 40.000 dinara od kotizacija i dobrovoljnih priloga opredelilo je za lečenje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca. Mi smo čuli za Ivanu, ima 9 godina, ima problem sa vidom, ima operaciju u Bostonu, jednu je već imala, očekuje se još dalje lečenje, nastavak, ogromne novce su potrebni, mi smo rešili da pomognemo koliko možemo. Pretežno mladi, članovi udruženja Svi zajedno pokazali su da mogu mnogo. Organizovali su već humanitarni turnir za Nikolu Vulinovića, koji boluje od karcinoma karlice, a za pomoć Ivani okupili su 16 takmičarskih ekipa. Ekipu smo nazvali neka vesela mašina i sam karakter ovog krčkanja je prelep. I onda nema da se ne odazovem. Članovi socijalno-ekonomskog savjeta su i ranije i kad su bile neki drugi nesretni događaji po državu i poplave i tako dalje, uključivali se u humanitarne akcije i ovom prilikom neko inicirao ovo kao mogućnost i svi su se složili. Iz predlovačkog društva Zec Vojka, Kuvamo paprikaš, i onda smo se mi još udružili još dve ekipe ovako da napravimo malo obilnije, s obzirom da ide za devojčicu za koje smo čuli, pa eto da pomognemo na neki način. I ovo krčkanje je još jedan dokaz da postoje neograničene mogućnosti na koje se može pomoći onima kojima je pomoć potrebna.